Danas sa Elanom rezimiramo 2020. godinu. Čini se da ćemo svi zapamtiti ovu godinu. Da li što je bila prestupna ili što je konstantno bio neki retrogradni Merkur, ova godina je bila potpuno naopaka. I dok je ceo svet već početkom godine krenuo da se bori sa koronavirusom, mi smo se borili da ne posvetimo ni jednu epizodu toj temi. Jer se sadržaj na televiziji, portalima, društvenim mrežama pretvorio u koronu. Neobavezno ćaskanje se pretvorilo u koronu. Ipak, koliko god smo ignorisali, nas je korona 4 puta saplizala. Prekinula nam je prvu sezonu, prekinula nam je 2 puta drugu sezonu, a treću zbog nje nismo ni započinjali. Pitali smo ljude koliko je njima korona pokvarila planove 2020. godine. Da moj život nikako nije otišala. Ja prvo nisam verovala u koronu. Nije mi pokvarila planove jer su se u 2020. godini desile meni dve lepe stvari. Desilo se krštenje naše ćerke i naše venčanje posle dugo godina zajedničkog života. Po suštini sad kad vratim vreme i kad pogledam na ovu godinu iza sebe, smatram da je dosta poremetila sve planove koje smo imali. Korona mi nije ni pokvarila planove zato što nisam ni stigao da iskujem planove. Međutim, ima neke prednosti, malo smo više vremena prodali sa porodicom, koliko god u ovom brzonom sad svetu, malo je to retko kad imamo priliku za to, tako da smatram da ima i dosta negativnih i dosta pozitivnih strana. Bolje da nije ni dolazila, nikad gora godina. To jeste, baš dosta. Trebao sam nekoliko puta da idem na more, trebao sam na skijanje i pokvarila mi je dosta planova za druženje i tako. Pokvarila mi je planove to što za novogodišnje praznike nisam mogla i neću moći da vidim svoju sestru koja ne živi ovdje. Jeste mi ugrozila što ne mogu da viđam decu, što ne mogu da izađem da sednem negde, da popijem kafu, da se družimo jednostavno. Ima ljudi se plaše, ja se toliko ne plašim, ja bi se sastajala, ali... Evo kako sedimo. To nije da sedimo negde u kafiću i da pijemo kafu. To nije u redu, da sednemo u kafiću i pijemo kafu, kao sav normalan svet. A nema sad normalno. Ali sad ništa nije normalno. Kad zaustavljen život, sve poremećeno. Pored toga je strah se uvukao u ljude, oprez, otuđenje. Bože, dragi meni svete, se ljubite, moja unuka ide s momkom. Ne, shvataš? Rekao, jeli bre, kako se ljubite? Kaži nani kako se majke ti tvoje ljubite. Priroda i zemlje planeta nas dobro pomenula, dobro. Ovo je jedna depresija kolektivna. Mi ćemo boleti u stvari od depresije svi. Sad, valjda će da dopre do mozga. 2020. ćemo definitivno pamtiti po koronavirusu, policijskom času i vanrednom stanju. Mnogi ljudi su zbog korone izgubili svoje drage osobe. Neki ljudi su izgubili poslove, neki obraz, a neki su izgubili sami sebe. Neko bi rekao da ne postoji ništa pozitivno u ovoj godini, osim testova. Možda nam je priroda poručila da malo oladimo, pošto nisu izostali ni zemljotresi, požari, vulkani. Ali hajde da probamo da izvučemo neku pouku iz ovog ludila. Neka nam ovo bude godina kada smo naučili nešto jedni o drugima, kada smo naučili nešto o ljudima, kada smo naučili nešto o sebi. Kada smo naučili da se radujemo ponedeljku i da kiša nije toliko loša. Kada smo krenuli ceniti slobodu i one male stvari koje život znači. Ma neka ovo bude godina kada su Jupiter i Saturn bili najbliži u posljednjih nekoliko vekova. Godina kada su se stanovnici Stare planine izborili da se tamo ne grade mini hidroelektrane. Godina kada se u porodilištu Narodni front
rodio najveći broj beba u posljednje 2 decenije. Nama će ovo biti godina kada smo se vozili čamcima, kada smo snimali o drveću, o istorijskim ličnostima, zanimljivim objektima, prelepim životinjama i super ljudima. Godina kada smo shvatili da je elan nešto što je najpotrebnije u ovom ludilu kako bismo pretekli normalni. Neka i vama ova godina bude zapamćena po nekim lepim stvarima. A neka vam sljedeća bude srećnija, uspešnija i zdravija. Želimo vam pozitivne misli i negativne testove. Šta očekujete u 2021. Ništa, još gore. U 2021. godini očekujem da iskujem planove, a da ih niko ne pokvari. Zdravlje. Očekujem da se ovo smiri. Niko ne gubi nadu, pa i ja. Pa ništa spektakularno. Ja bih voljela da ovo prođe, da nam deca i unučići žive bolje. Pa iskreno sam da će ova situacija da se smiri i da ćemo normalno moći da nastavimo život bez ograničenja i zabrana. Nadam se da će da bude mnogo bolja godina, da će korona malo manje da će da se smiri i da možemo više da se družimo. Ništa bolje, ništa bolje, samo Pa gore. kad mislite da će biti bolje? Nema bolje. Neće više biti bolje. Nema, dušo moja, bolje. Smatram da sve što dođe mora i da prođe, pa makar i u toku cele iduće godine. I da nastavimo normalan život da živimo, zasluži ovaj narod.